Što se tiče sastanka sa gospodinom McAllisterom, on je kao i uvek zaista vrlo voljan i raspoložen da čuje i da zaista pomogne na pravi način da se vrednuju rezultati koje imamo, naravno uz sve one, da kažem, zahteve koji stoje, koji se tiču reformi u raznim oblastima. Mislim da je jako važno što je gospodin McAllister ponovio kao visoko rangirani političar koji dolazi iz Nemačke, dakle, mimo njegovih samih funkcija u Evropskoj uniji, odnosno u Evropskom parlamentu pred svega, što je najavio jednu kontinuiranu, kako je to čini mi se i kancelarka Merkel rekla, kontinuitet, dakle, u spoljnoj i evropskoj politici, što mislim da je vrlo značajno, jer Nemačka je nesumnjivo ipak jedan od političkih, da kažem, i ekonomskih motora Evropske unije i vrlo je značajno da je ovakva poruka poslata, posebno za nas kao zemlju kandidata, da možemo da očekujemo jednu stabilnu evropsku politiku, posebno i u pogledu, naravno, daljeg proširenja, statusa kandidata i svega onoga što mi zaista očekujemo da će biti neki predvidiv okvir u kojem mi, ispunjavajući naše obaveze, možemo da očekujemo i to članstvo koje bi u nekom trenutku usledilo.